nese iz uvek, ne, a ja budale vraću. Dobro jutro, mali, požuri, brzo, kasnije na poslu. A jebote, pa ja nemam privatnog vozača. Ujebote. Podlaže ta vrata se nađe. Kaže, kako se kaže situacija kad Njemac uči na pamet? Buba švaba. Kaže, Austrija. Konkurs za drvosjeću, prijavio se poštljom, ujo. Kažu ovi, jesi kaj nikad sjekao kaj u šumu, kaj mujo, joj, ba, men 30 godina, kaj ja od 12. godine kaj kradem šumu, kaže, ovu državnu sjeću. A kaj, dobro, imaš kaj neki dokaz, kaj je validan za to. Pa kaj ima, a kaj gdje si sjekao, pa kaj sjekao sam u Sahari. Ovaj sad gleda frajer, kaj, pa ti nisi normalan, pa kaj u Sahari nema drvet. Kaj mujo, pa normalno da nema kad sam ja sjekao. Jedan za kraj, onako crnja. Kaže, kako ćeš prepoznat da su djeca iz Hirošime sretni? Pa mašu u repu.